Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Ja sam na Kopaoniku i počinjem da vam snimam drugi vlog. Ukoliko niste pogledali prethodni, obavezno pogledajte, lajkujte i komentarišite. Krenula sam na pijac i hoću da vam pokažem šta ima u ponudi. Ćao, ćao! Pokaže, možda će hteti. Slatko isto vaše, jo? Da, slatko jako, slatko od sva slatka, a može i sve te rakije, ubijenje. A ovo isto liker, to je dobro, isto je, naši, nije da, problem. Isto ajvar, pinđur, ajvar. Isto ajvar, aha. A, čista paprika. Koliko je ajvar? 400 dinara je malo, 800 veća. Pa nije ni skup. Da. Ako je domaći, stvarno. Baš jeste. Što su slatke ove? Male. Da, imajte isto paprikicu. Idemo u šetnicu. Konačno lep dan. Da ne duva. Da ne pada. I rekli su na vremenskoj prognozi da će biti sunca, ali da vam samo snimim nebo, daj Bože, daj Bože, ja bih tako volela, ali najvažnije je da nije hladno i da ne duva vetar, to je najvažnije, pa čak i ako pada, nema veze, samo da ne duva vetar. Konačno, bila sam, videli ste na pijaci, da vidim šta ima, šta imaju ponudi i baš sam se prijatno iznenadila, moram da kažem. I što se tiče cena, veoma su pristupačne, malte ne kao kod nas, eto. Ako im je verovati da je domaće, onda se isplati kupiti. Ali ja u posljednjih nekoliko godina nikom ništa ne verujem. Tako da, ne znam, pokušavali su da me ubede da je njihova domaća proizvodnja, međutim, ne vredi, ne mogu da me ubede. Svakako ćemo nešto kupiti da probamo. Primamljivi mi je ajvar sa vrganjima. Evo malo da vam snimim i idemo. Taman sam ja malo odmorila. Idemo, rešila sam danas da minimum 2 sata šetam za početak. Svakog dana sam se trudila da izlazim i prepodne i popodne u šetnicu. Koliko god sam mogla da izdržim, mogu da vam kažem da sam povratila kondiciju. Nisam više malaksala kao što sam bila i lakše dišem. I mogu duže da izdržim uzbrdo, uz par odmora, super. Tako da sam veoma, veoma zadovoljna. Sići ću dole i onda ću da rešim uz koju ću stazu da se penjem.
sigurno će biti sunčano do 2-3. Ne znam što da radim. Idem malo da odmorim. I evo samo da vam pokažem da nisam odustala od svoje ishrane. Nekoliko vas me je pitalo, pošto sam ovih dana objavljivala storije i kačila slike, ne znam, na Instagramu, Facebooku, gde već po tim društvenim mrežama, od sarme, pečenog krompira, slaninice i ostalo. Pa me nekoliko vas pitalo da li sam odustala. Nisam. I evo ga dokaz. Spremam sama sebi piletinu bez ulja. Mrzi me da je pečem u reni jer je ovako baš brže i sackam je na, nisu kockice, na komadiće, ovako zalogajčiće i sva sreća pa imam ovaj tiganj koji ne lepi. Pogledajte što je dobro. Malo vegete samo ispržim, bukvalno za 5 minuta, a ovdje sam potopila kuskus i to će biti pašče sira ili šolje jogurta i to će biti moj današnji ručak. Samo eto da vam pokažem da nema izgovora, čak i na godišnjem odmoru možete da odvojite 10-15 minuta sebi da spremite zdrav obrok, ukoliko naravno vodite računa i ukoliko to želite. Mislila sam da ću imati vremena da snimim video kako mi ide i da li sam zadovoljna ili ne sa novom ishranom. Da vam tagujem onu devojku od koje sam kupila. Da kuskus ovdje, piletinu ću da sačekam da se ohladi pa da pokrijem. Evo gotovo, ja sam sebi ovdje servirala u tanjir i sada ću da pokrijem. Neka me čeka moj današnji ručak. Dodaću samo onaj kuskus i parče sira ili šolju jogurta. Vidjet ću. Možda imam i još neki grčki jogurt tu u frižideru. Vidite da sam sve ponela. Nisam vam snimala kada sam se pakovala da vam pokažem šta sam sve ponela, ali evo, ponela sam čak i whey protein. Tu su i lešnici. Sad ću da vam pokažem. Ponela sam i ovas. To doručkujem ujutru. Prekinuo me telefon malo pre, ali pregledala sam galeriju, ostalo je nekih par sekundi, vidjeli ste što sam spremila sebi za ručak i pokrila sam sve ono da me čeka i naterala sam sebe ponovo da se obučem u kompletnu opremu, kao što vidite, i da izađem napolje zato što je do pre 5 sekundi dok ja nisam zaključala bilo sunce. Ali nadam se, neću da se vraćam, naravno kad sam se već obukla, idem da se prošetam do staze. Taman da vam pokažem u kojem smo objektu i kakvom smo objektu smešteni. Mislim da vam nisam slikala, pa hoću baš da vam pokažem da vidite koliko je lepo. Evo, u ovoj kućici. Prava planinska kućica. Prelepo je. Tako da, eto, tu smo smešteni, kao i prošle godine isto. Sad ću da vam pokažem kojim putićem prolazim. Ovim putićem prolazimo do ulaza i to je ta kućica. A eto da vidite gdje smo. Evo ga sunce. Ljudi, evo ga sunce. Ja i ne vidim, nadam se da sam u kadru, uopšte ne vidim ništa koliko je jako sunce. Ali držat ću ruku kako inače držim i nadam se da me vidite. Idem ka stazi. Evo sad ću da vam pokažem koliko, otprilike neću gasiti kameru, koliko imamo do staze. Bukvalno, pa ja ne znam, eto, 5 minuta. Vidjeli ste gdje smo, vidite ona kola. I idemo polako ka stazi. Hoću da odem, neću da silazim dole u centar. Hoću da odem pravo na stazu, da se spustim dole do kafića, da popijem jedan espresso na suncu, malo da se sunčam. Ako ga bude bilo do tada, nadam se da hoće. I tako, vidjeli ste, otprilike mi je svaki dan doručak isti. Jedem, ovo vam pričam, pošto ne znam, nisam odgledala do kraja snimak, vidjela sam da je sačuvano nekih pola minuta, možda minut. Ali ne znam što ću moći toga da iskoristim. Uglavnom, sačuvano je sigurno kad sam vam pokazala piletinu i ovas. A doručak mi je svakog jutra isti. Jedem ovas sa malo lešnika ili kikirikija, dodam pola kesice onog whey proteina. I bude mi taman, odlično. Na tu količinu ovsa koju ja kuvam, neke 2,5-3 superne kašike, ja sipam pola kesice onog whey proteina i stavim nekih 15-20 komada onih lešnika
ili šaku kikirikija. Jesu, bolela me ruka. Moram da promenim ruku. Samo sekund. Ili malo šaku kikirikija. I to mi bude super za doručak. Onda ide jedna šetnjica, malo duža. Bez obzira na vreme. Svaki dan sam šetala. Prepodne obavezno, popodne, skoro svaki dan. Bar pola sata, sat. Trudila sam se maksimalno da budem što aktivnija. I ručam uglavnom piletinu. Jer mi je bilo nezgodno da nosim i junetinu i piletinu i svašta nešto. Pošto se sami snalazimo za klopu i spremamo, bilo mi je nezgodno da, pored svega što smo poneli, nosim i za sebe sve ono posebno. Tako da, kad smo stigli ovdje, ja sam sutradan ujutro otišla do Maxija, kupila sam ono jedno pakovanje piletine i sekla na, bilo nekih 600 grama, ja mislim, i sekla, samo da vam pokažem, stigla sam. Znači, stigla sam na stazu. Eto koliko je blizu. Ali ajde da završim misao. Isekla sam na 5-6 šnicli i zaledila, pošto ima ona komorica mala u frižideru, zaledila. I uglavnom mi je svaki dan bio i ručak isti. Tako sam odlučila, meni nije problem da svaki dan isto, ako mi se to dopada. Kuskus, malo kuskusa, piletinu. Ili nekad kad me mrzi da kuvam kuskus, onda uzmem, kad oni spremaju sebi krompir, uzmem malo krompira ili sečeno tanko parče hleba, grčki jogurt ili šolje običnog jogurta. I to mi je bio ručak i salata, naravno. Kupus krastavac, kuvani paradajz sam pila, ponuli smo i kuvani paradajz. Tako da sam se snalazila. Večera, jela sam voće, da, ili mandarine, pomoranđe, bananu, nisam svakog dana bananu, svaki drugi dan bananu otprilike, i jabuke, da, i pila sam dosta limunade, tako da mi je bilo okej, okay. Uveče za večeru, ako sam mnogo gladna, ili napravim slanu ostanu kašicu, mnogo ih volim, slane su mi možda čak i lepše nego slatke, ili isečem tanko parče hlebe, napravim sendvič, tako da sam čureća prsa, tako da i sir, parče sira, kuvano jaje, eto, snalazim se, uglavnom sešću, obećala sam vam i nikako da vam snimim video na temu moje iskustvo što se tiče ove ishrane i da vam tagujem za devojku koje sam kupila jelovnik, ali evo da vam kažem da sam prezadovoljna, ali hoću da posvetim jedan video samo tome i vidjet ću kasnije ili sutra ujutru ako se uklopim da nema veze što sam ovdje, da ne čekam da stignem kući pa ću ga izeditovati kad se vratimo, da sednem i da vam snimam ako budem imala inspiraciju. Par minuta, ništa nešto, eto, nemam specijalno da kažem, ali eto da obećala sam vam pa hoću, zaista je devojka super i evo meni je peta nedelja, tako da prekršila sam možda 4 puta, ali ne onako da sam se prejela sad nešto da mi nije bilo dobro, nego, eto, uzem možda neki krompir, ako nije kuvan ili pečen bez ulja i masnoće, onako kako oni spremaju, pa uzem pola krompira ili krompir pojedem. Ne smatram da je to, i bili smo na slavi kumova, onda vidjeli ste, to je bilo maltene u prvoj nedelji kada sam tek počela, tu sam prekršila, ali ne smatram ja sada da sam tu nešto kršila, ne znam koliko, nisam jela pizza, nisam jela testo, nisam jela palačinke, nisam jela slatkiše, dosta vas me je pitalo kako izdržavam bez slatkiša, ali neću sada da vas davim o tome, došla sam na godišnji odmor, hoću da uživam u ovom snegu i suncu kojeg sad nema. Jao, ne znam da li da silazim ponovo, nije daleko, hoću da vam pokažem, zaista nije daleko, ali mene noge bole ako vam kažem da imam upalu mišića, ne skijam, mislim, jaču upalu mišića imam nego kad sam skijala, teže je šetati po ovom snegu 2 sata nego skijati, oni bar malo odmore na žici, nekako se opuste onako polako kad se spuštaju, a ja kočim nizbrdo, zapinjem uzbrdo, znači strašno. Evo da okrenem kameru da vam pokažem, evo bukvalno tu sam stajala, vidjeli ste koliko mi je vremena trebalo da dođem. I idem sada polako
samo lagano, neka te prati levo desno. Vidite, moram da pazim i da me neko... Pogledajte, pogledajte ga. Kako oni skijaju. Preslatki su. Idem, idem dole kad sam već došla. Evo, počeo je i vetar da duva, moram da stavim kapu. Kosa mi je užasna. Pere mi je, naravno. Ponela sam i onaj Batist, moj omiljeni šampon za suvo pranje kose, da ga imam za svaki slučaj. Međutim, ni ne masti mi se ovdje, jednom sam je oprala, evo danas nam je peti dan. Jednom sam je oprala, ali šta mi vredi da je operem i da je osušim, i kao nešto ja tu namestim, kad opet moram da stavim dve kape. Dobro, sad imam jednu, ali evo mi je druga u džepu, tako da ako počne jače da duva veter, moram staviti ovu drugu. Uglavnom imam dve. Ovih dana je baš bilo hladno i vidjeli ste, ako niste pogledajte prethodni vlog, vidjeli ste koliko je bilo hladno, koliko je duvalo, koliko je padalo, znači strašno, baš je bilo hladno. A kad smo već došli, trudimo se da svaki trenutak iskoristimo, da budemo napolju, bez obzira na vreme. Ne mogu da verujem da sam toliki baksuz, vidim dole malo sunca, ali verovatno dok ja stignem neće ga i dole biti. Ajde, šta bude bić. Uglavnom, idem. Rešila sam da siđem još jednom. Sad ću da vam pokažem. Jutro sam vam malo snimala, evo ga sunce. Sišla sam jutro skroz centar. Nisam sišla ovuda kuda sam sada sišla, nego sam sišla okolo. Išla sam dole do centra, vidjeli ste, bila sam na pijaci. Zatim sam iza onog posljednjeg, ne znam da li možete da vidite, samo sekund, posljednjeg hotela. Tu ima jedno skretanje i imate one stepenice, mislim da sam ih snimila. I izađete na to neko kao malo šetalište gdje su oni kafići. Tuda sam prošla, zatim sam sišla ovim stepenicama i išla sam čak tamo. Vidite, možda ovi tamo skijaši. Pa sam se vratila i onda sam prešla na onu drugu stazu, Mašinac. Znaju ovi koji su bili na Kopaoniku gdje je ova staza Mašinac za početnike. Ona mi je onako najmanje uzbrdo. Zatim sam se pela do vrha. Tu sam malo gledala dečicu kako uče da skijaju, sišla dole. I vratila se ovim putem kuda sam sada sišla. Tako da sam napravila onako lepu turicu, a i zadržala sam se ja lepo i na pijaci i po onom tržnom centru. Sada sam do prodavnice da uzim neke sitnice koje mogu da mi stanu u ranac. Ja kad se zapričam i zagledam u telefon, mada ni ne vidim šta vam snimam, pravo da vam kažem, imam ove naočare tamne i oblačno je napolju, uopšte ekrana ne vidim. Nadam se i da mi je upaljena kamera, jer ja imam običaj nekada da se sita ispričam i da mislim da sam ja to snimila i tek posle nekih par minuta vidim da nisam ni upalila kameru. Pogledat ću posle. Kafići prazni. Vidite koja je gužva. Ja ne mogu da verujem da je ovoliko naroda. Mislim, a ovo ovdje su možda 2-3 staze odavde. Tek gore, što sam ja vidjela jednom, ili kad mi moji skijaši kad se vrate pokažu snimke, jer ja nisam toliko iskusna, nisam te staze neke ni vidjela, većinu nisam vidjela, tako da mogu da zamislim tek koliko je naroda kad je ovdje ovoliko. Ovo su uglavnom početnici koji se skijaju na ovih par plavih staza, kako ih već zovu, crvenih. Mogu misliti gore kolika je gužva u centru. Evo ga kafić. Ima nekog naroda. Odoh da popim jedan espresso kad sam već došla.
Mogu da je snimim kako je slatka. Duša mala. Dobro jutro. Htela sam da vam pokažem kako ovde jutro počinje. Lopata u ruke i mora da se očisti ovaj ovde deo kako bi mi mogli da prođemo do ulice. To naravno neću biti ja. Ja sam samo iznela lopatu i izašla napolje da vidim kakav je dan. Odnosno jutro. Divno. Divno. I ostavit ću je ovde naravno da čeka muške, muški deo ekipe, oni su zaduženi za čišćenje snega. Prethodnih par dana, boga mi, po dva puta dnevno smo čistili koliko je padao. Vidite koliko ima snega. Mislim da ima više od metar snega na kopalniku, tako da, ali je dan divan. Odoh u kuću da popijem još jednu kafu, da doručkujem i da iskoristim ovu lepotu. I kao što ste videli, bilo nam je prelepo i zaista smo uživali. Lepo smo se družili i iskoristili smo svaki trenutak da provedemo napolju i danju i noću. I ovom prilikom bih htjela da se zahvalim skijašima na ovim predivnim snimcima. Nije im bilo lako da sve ovo snime kako bih ja imala za vlog. Naravno, nisam mogla sve da ubacim. Ubacila sam par minuta da vidite kako je prelepo. Znam da neki od vas nisu bili na Kopaoniku, tako da uživajte, a ukoliko ne želite da gledate i ukoliko ne volite sneg, vi preskočite ovaj deo. Ja bih samo htjela ovim putem da vam se zahvalim na gledanju, da vam se zahvalim na divnim komentarima, ljubim vas i volim sve. Zapratite moj kanal ukoliko već niste, besplatno je, lajkujte i pišite mi u komentarima da li vam se dopada ovo što sam vam snimila i također šta bi voljeli da vam snimam dalje. Vidimo se uskoro, ćao!